kako ste vi došli u sukob sa Radovanom Stojčićem Badžom? Pa šta je bilo? On je bio ministar policije. Komandant specijalnih jedinica je bio jedan moj komšija iz Čelareva, Branko Ćurčić. Specijalni jedinici su bili na Klisi u Novom Sadu. Dvojica je, među najjačim specijalcima su bili iz Bačke Panake. Bilo njih trojica, bilo je Vaske, bio je Aca Jović i bio je Arčić Nebojša. I šta se dešava? Oni su to radili, šta su radili, imali su platu 5 maraka. I ja sedim da Aca Jović i Arčić Nebojša, oni naposte policiju, specijalce, i neko ode i kaže Badži da ne rade kod mene u Hacijendi, da im ja dajem platu 5000 maraka, mesto 5000. I to je došlo, znaš, to je bila deformacija, to su meni bili drugovi, oni su bili sa mnom, znaš, zajebavali smo se, palenki smo, a nisu dolazili, da su te, svi smo da ne rade kod mene, to neko namjerno iz pakosti rekao da oni kao rade, da bi tamo mene ocrnio. I Badža sad kao, zvao je prvo Kjetasa, kao šta naj tvoji radi tamo, podrivanje ekonomske moći, kao, znaš, ja sam neprijatelj države, kao, školovanje specijalca košta 30.000 maraka, i sad ja sam pametan, uzmem gotov proizvod od države, mi ga u školima, ti uzmeš da on radi kod tebe, on treba da vrati dug u državi da radi, ili najžurom, ili negde da radi, znaš da odsloži to. Tako da je Badža mene stavio na spisak za macare, za zatvor. I šta se desilo? Utakmica Zvezda-Barcelona. Gori Zvezda, gori nebo, gori cijela zemlja, dolazi je Barcelona u Beograd, evo. I Arka mene zove kao, dolaziš ti ili ne dolaziš na utakmicu? Ja rekao, ko igra? Kaže, nemoj da dolaziš, dolaziš. Kad ne znaš ko igra, evo ne znam se. Ne, i vrat se dolazi Barcelona, ja uzeo se. Ja rekao, nemoj dolaziš na utakmicu. I ja, evo, ipak ja dođem, znaš tamo. Viće Petrović bio direktor stadiona. Vićentije Petrović bio direktor stadiona. Na prvom mesu sedim ja. Sedi Kerte, sedi onaj Šajinovi, sedi ova, tam cijela ekipa ti iz Vlade. I završna utakmica, ne znam kako je bilo, tamo kod Vićevo strane, ja i Jarka dođe ovom, seli mi tamo, vidim ja, kažem daj zove ovog Badžu, da jebe me tu, rastora me non stop za neke specijalice, i on zove dolje Badžu, tu Badža počeo da popio. Muzika, daj, sviraj marš na Drinu, on malo popio. I on kaže, to ti ovaj žabat iz Palanke. A ti stej, kaže, aj ustani, ustao. Hajde srvemo, gde da srvemo? Kaže, ovde srvemo. Pa rekao, gde da srvemo ovde, pa vi ste jači od mene. Šta ti meni vi, pa ti stari od mene, kaže meni, naša. Ludak bio opasan, a bio opasan. Džudista bio najopasnije. Bio strašan policajac. Posle ja, on meni pokrene i pištolj, Beretu 22 sa prigušivačem, a ja njemu sledi jedno Porsche 911, znaš. I sad tu moj drugar, Džek Samadži, uzao onaj ruski car. I vidim u Mažestiku, parkiran Porsche, došao od kruza tamo u Mažestiku, parkiran Porsche. Vidim, on izlazi sa, pazi, frajer, Porsche. Ministar postavio u policiju tamo. Šešira stavio i kao vojski čizme, vidio s nekom kurvom tamo u Mažestiku. I ja namadno se prikradim i napred, uzem papir i napišem na Porsche-u. Kao bio, zaborio si mamu da poneseš i stavi mu. I onda je znao da sam ja, odmah me zove telefonom. Šta mi to kačeš tamo? Ubit ćete kad idem. I onda mi njegovog sina sam tamo, Vojkana, prebili su bili tamo u Kopovniku, sam ga da spasio. Onda mi Vojkan, pošto on drža tamo s Karićima, on mi sredi, imali smo telefon, to sam ja pričao. Zakaže se neki link tamo, kod Karića, telefon sam, ja i taj moj druga Raca Jović, smo telefonirali i Ameriku i Australiju, nisam dinar plaćali, to godinu dana je jebote sonce. Sao sve zahvaljujući malo Vojkama koji ima tamo neku vezu. Moj broj je bio, Slobini, da sam isto pričao, Slobini je bio 06-14-00, Mirin je bio 001, Marin 002, a Marko 003, Arko 099, moj je bio 101.